naš jedan dobar bend. Ja se nadam da je ovo bila dobra najava za razgovor koji će uslediti. Velika čast i zadovoljstvo nam je što ste gost jednog dobrog dana, baš na ovakav dan. 5 decenija je prošlo. Kakva osjećanja vam budi kad čujete ovu muziku, na primjer? Što bih rekla moja mama, kod lenom od lan. Da li ste verovali da ćemo i dalje biti ovde sada da pričamo o ovoj seriji nakon 50 godina od premijere? Pa možemo da pričamo o čemu god hoćete. Ali kada ste stvarali, da li ste verovali da će biti ovoliko popularno? Kažem, tu ima... Prvo, ovu muziku je nastavljen, to je Mića Marković. Jel? Veliki Mića Marković. Ne znam odakle da počnem, možda da krenemo od nekog početka koji nije mnogo dalek i nije mnogo dosadan. Dakle, to je 72. treća godina. Ja sam student, završio i diplomirao sam. I da skratim, da nije bilo Aleksandra Đorđevića i Dragana Markovića, zvanog Mačak, koji je napisao, koji je bio ilegalac i bio je predratni komunista, ali da nije bilo Aleksandra Đorđevića, u mom životu bi sve izgledalo drugačije. Zašto? Zato što snimajući samo 9 epizoda crno-belih prvih otpisanih, nije povratak otpisanih, jer posle toga neko mora i da pogine. Tako da je Paja Bakšić poginuo. Imao sam sreću da radim sa ljudima koji su mi pomogli da uslovno rečeno nekakvom vrstom talenta ili razumevanja filma, vrlo brzo shvatim šta je kamera filmska i kako ona, šta ona vidi, a mi ne vidimo našim okom. I da nije bilo Milorada Markovića, koji je bio snimatelj, koji je, to je 16 mm crno-beli film, je li bio? Ne bih to mogao i bez Ace Aleksandra. Tako da je to jako važan period za mene. To je kad ste mladi, a na akademiji ne učite onda, a kamoli danas, dana dana ni ne pričam. Nema ko ni da vam kaže. A možda ni tad nije imalo ko da kaže. To je bila pozorišna akademija za pozorište film, jel? Danas je FDU. Da vam ne može da da definiciju šta je film i kako je takozvana gluma ili postojanje pred kamerom, šta ona znači. Je li svaki glumac drugačiji i drugačiji bići i tako dalje. Ali onaj ko razume i ko shvati kameru tu i tu kameru samo za njega, taj na filmu može da postoji. Mislim, otpisani kad su, je li... Setim se Mileta Lugomirskog, koji je bio asistent režije. Naravno, Gage Nikolića, naravno, Čede Petrovića, Voje Brajovića, Dragana Maksimovića, Holeca Vladana. To su bili veliki, ozbiljni, uzbudljivi dani mog početka odrastanja pred kamerama, na ekranu. Od tada do danas, ja ne znam koliko sam puta učestvovao u nekakvim procesima, ali nikada neću zaboraviti i nikada podceniti, duboko razumevajući značaj te škole koju sam prošao. I vrlo brzo sam je, bio sam odličan đak. Tako da, u tome. Tako da, da. Sećam se Olge Skrigin, koje je valjda ovde u ovoj zgradi, valjda ovde su valjda montirali u RTS-u ili u Avala filmu, ne znam gde su radili, verovatno gore. Da, mi smo radili na sinhronizaciju gore u Avala filmu, koji više, ne znam šta je, koji je upropašćen, nikoga nema. U onom studiju, tonskom studiju Avala filma. Sećam se Singera. Singer je radio, on je bio snimatelj, jel? Tada se je snimao ton takozvanom nagrom. To valjda ovi muzičari možda znaju, možda i ne znaju. Nagra je znači jedan aparat koji se nosi, koji radi na struju, koji nije prevezan na bateriju i on snima. Imate ovaj bum, imate pecaroša. Kasnije to je takozvani reper zvuk. I onda vi ulazite u snimanje, u nasinhronizaciju sebe i slike. I to su isto
pečenje zanata, uslovno rečeno. Dakle, vi imate dole tekst ili znate tekst ili ga čujete, a i vidite sebe i morate reći ono što ste rekli. Tako. I dosta se stvari tu i poboljša, a ovi što nemaju mnogo talenta pokvare. Tako da... pa ne, stvarno. Eto, otpisani. A kakav je bio utisak kada ste prvi put dobili scenarij? Uzbudljivo mi je bilo. Pa znate kako, kad ste student i kada student, ne znam. Moj slučaj vam nije možda dobar primjer, ali siguran sam da je kod svakog slično. Jer kad vi dobijete tako veliku šansu u pravo vreme, onda i iskoristite je na jedan način, budete deo toga, onda sve ide kako treba kasnije. Bio sam vrlo uzbuđen kad sam to čitao. A samo snimanje, dok sam ja tamo bio, dok nisam otišao, oni su nastavili, posle još godinama snimali, povratak, otpisani prvi deo, drugi deo i tako dalje, u boji, je trajalo dosta dugo. Jer filmsko snimanje traži posebno svetlo. Snimanje sa filmskom trakom. Tu je Marković majstor koji je snimio čoveka iz Hrastove šume, koji je snimio, ne znam, koji je ozbiljno snimatelj. A on je zanimljiv čovjek bio. On mi je mnogo pomogao, snimatelj, majstor fotografije. Inače, on je bio pilot. I za vreme Drugog svjetskog rata letao je za Ruse. Za Crvenu armiju. Koliko znači to se malo zna, da. Volimo kada nešto novo saznamo tokom ove emisije, ali to što je meni bilo jako fascinantno kada sam čitao nešto i kad sam to pratio od ranije, da glumci stalno govore da kada se snima neki film ili kada se snima serija, retko mogu da prepoznaju da li će to biti uspešno ili da li će nešto trajati. Vi ste očigledno videli odmah gde će to biti. Nisam ja video. Nisam video. Tamo je vladala strašno pozitivna atmosfera koju je Aleksandar Đorđević davao ton. Ali on je odmah rekao, ej, ljudi, pošto Dragan Nikolić tada bio ozbiljno poznat glumac, mislim, on je bio filmska, on je snimio Jimmy Barku. On je bio najstariji od vas. Jeste, da. A vi najmlađi? Da. Najmlađi. E pa sad, dobro, on je, Aca je odmah rekao, ej, vi nemate pojma, da vam kažem, vi ćete biti strašno poznati, vi ne razumete šta znači, vi ne znate uopšte šta. Ne znaš ti to. Izbilje u ono vreme dva kanala, televizijska, prvi i drugi programa, otpisani su godinama bili, opustošili gradove širom Jugoslavije. Da nije bilo nikoga na ulici. Ulice gradova, jel? Jesu svi gledali. Gledamo sada, gledamo neke scene sada iz serije. Vidim nešto iz kafana. Baja Bakšiš je zasnovan na pravom liku, jel? Karla Lukača, da, kelnera na kafane koji je ubijen kod Botaničke bašte 1942. I ima u otpisanima, da kažemo, istorijskih scena koje su se odigrale i koje su ekranizovane u ovoj seriji. Bolnica, je li tako? Pa jeste, ali otpisani. Otpisani su novi žan, potpuno nova vrsta. Otpisani su zapravo jedan stripovani, duhoviti, pametni, baziran zaista na nekakvim mogućim činjenicama, ali preteran i izmaštan na priče. Jedan fantastičan strip pokretnih slika. I ko je sa vama radio na liku Paje Bakšiša? Aca Đorđević? Ništa, niko. Verovao je on u nas, kad nas je izabrao. U sve nas, svih nas pet. Prvih pet. Kad nas je odabrao i verovano. I onda je rekao, i vratno umeo je da vidi šta ima to u vama. Verovao da možete, ali koji bi bio najbolji savjet koji mi je dao? Da, dobro je video, ali koji bi mi bio najbolji savjet? Ne znam, mislim, toga ne mogu da se setim. Toliko ih je bilo, mislim. On je bio strašno duhovit čovjek, krajnje pozitivan. Divan je bio. To je možda najvažnije, verujem, tokom snimanja, tako da bude neko pozitivan taj koji je glavni tu i da je prepoznao taj talent. I sada, kada smo pomenuli ove istorijske činjenice koje su se našle i u otpisanima, serija Otpisani nije samo televizijski klasik, već spoj istorijskih događaja i fikcije, a naša Aleksandra Todorović napravila priču o tome kako su stvarni događaji iz Drugog svjetskog rata oblikovali zaplet i likove ove kultne serije, dok su autori uz umetničke slobode uspeli da stvore nezaboravne priče.
kultna serija Otpisani odmah po prikazivanju prvih epizoda pre 5 decenija postala je izuzetno popularna i imala je ključnu ulogu u oblikovanju kulturnog identiteta i kolektivnog sećanja na period Drugog svetskog rata u Jugoslaviji. Serija je odražavala zajedničke vrednosti i pružala osjećaj nacionalnog identiteta, što je snažno odjeknulo kod publike. U pozadini serije nalaze se i stvarni događaji. Kad bi ovako izgledala nemačka vojska, odavno bi propala. Što se tiče serije Otpisani, naslov je vrlo tačan. Biti legalac u Beogradu značilo je biti osuđen na brzu i bolnu smrt. Tako da je ova bajkovita priča o grupi mangupa gradskih koji odolevaju svim iskušenjima i pobeđuju u svakoj akciji, ona je naravno potpuna bajka, ali veličanstvena. I neke epizode su zasnovane na pravim događajima. Prva epizoda sa bolnicom je zasnovana na pravom događaju. To je bila žena Gojka Nikoliša, Ivanka Nikoliš. Nju su izvukli iz bolnice. Epizoda sa garažom je zapravo u stvarnosti izuzetno tragična. Nisu znali kako spali auto i to je bilo nešto vrlo traljevo, ta akcija. Međutim, ovde veličanstveno prštane kamioni. Ali to je umetnost. Ona zapravo izvlači poentu iz stvarnosti. U vreme premijernog emitovanja Otpisanih, deca su se sa oduševljenjem poistovećivala s junacima serije. Grupa likova, koju predvodi jedan odmeren, kulturan i hrabar, drugi nestašan, duhovit i oštrouman, dok treći pleni svojom dobrotom, mirom i hrabrošću. Zajedno sa ostatkom družine uspevaju da nadmudre celu nemačku upravu. U tim vremenima ovi likovi su postali ne samo televizijski junaci, već i pravi heroji publike. Likovi iz Otpisanih imaju taj mangluplo koji imaju neki drugi likovi Siniše Pavića. A drugo, oni su lično takvi ljudi. Recimo, Gaga Nikolić daje tu menziju svakom liku koji igra. Recimo, Prle bi mogao da bude i Floyd. To jest, Floyd je jedan dekadentni Prle, razmaženi Prle iz mirnodopskog vremena. Ali on daje, to je veličina glumaca, oni daju nešto što prevazilazi zapravo tekst. Talentovani glumci nemerljivo su doprineli autentičnosti i snazi priče. Elementi akcije, drame, patriotizma crpeli su iz istorijskog konteksta motive za predstavljanje heroizma i borbe za slobodu u vrlo privlačnom svetlu. Najomiljenije epizode iz Otpisanih su te humorne. Ne toliko ono hiljada Nemaca koje gine, već te humorne vinjete su ono što se najviše zapamtilo u seriji Otpisanih. Velika umetnost za nju je istorijska stvarnost samo povod, a slika. Da li zaista Marko Kraljević ora drumove? Legendarna serija Otpisani nakon pola veka pamti se kao izuzetno popularna zbog same uzbudljive radnje serije, kvalitetne produkcije i posebno zbog duboke emocionalne povezanosti sa gledaocima. Iako se temelji na stvarnim događajima i istorijskom kontekstu, mnoge priče su romantizovane i dramatizovane za potrebe serije. Jeste li gledali ponovo seriju posle kada ste snimili tada 73. i 4. Jesam ponekad, da. Ali ne celo, šta sam stigao da uhvatim. Jeste li zadovoljni bili? Ma ja sam srećan što sam to snimio. Mislim, i zadovoljni i boga čovjek. Da, pa kako samo da sam to uradio, bilo bi dovoljno. I to što smo primetili tu, baš smo rekli, ta hemija, vi kao ekipa ste imali nešto što se retko viđe na filmu u serijama. Kako ste se spojili prvi put? Da li ste imali probe redovno za ove neke velike scene ili ste često ušli? Ne. Aca je bio taj mastermind. Mi smo znali šta se snima, jer dobijete plan i to znate. Ali kad, gde, kako, šta će biti, kako, to je stvarno u trenutku. Znači nije bilo probe? Pa bilo je probe pred samo snimanje. Ne, ali pazite, kad je serija jedna u pitanju od 12 epizoda ili koliko je bilo, ta prva to je... 13. Koliko je bilo? 13. 13. 13, da. Da. Tako da nismo mogli da isprobate 13 epizoda, to ne može. Dakle, možda smo se prošli jednom i gotovo. Ali je on bio taj mozak koji je to rešavao u delićima sekunde. I našli smo negde podatak da je trebalo da u svakoj epizodi neko pogine, a na kraju je ispalo da pogine Paja Bakšić u 9. Kako vam je bilo tada kada ste saznali da vaš lik... Pa odmah sam saznao. Odmah sam saznao, znali ste da to nije bilo spontano. Pa ne, nije ovo... Da vam kažem,
Otpisani nisu, oni su snimani u ono vreme kada je RTS radio, malo drugačije nego nešto, recimo, kad sam radio Vuka Karadžića. Dakle, radeći Vuka Karadžića, snimajući prvu epizodu, drugu, treću, četvrtu, petu, smo čekali da stigne tekst za šestu, sedmu ili tri, ne znam već koju. Dakle, tekst je pisan tokom rada. Znači, projekat nije bio pripremljen, RTS do kraja, za Vuka Karadžića. I to je bilo vrlo, vrlo teško uraditi. Vrlo teško. Svaki dan snimati i ne znati šta... I tako dalje. I ne samo svaki dan snimati, ne znati šta dalje će biti, mislim. Jel? Ali ovde postoje scenario. Gotovo. Tako da je Mačak to uradio i sa Pavićem, jeli? Ali Mačak je glavni bio. Dragan Marković. Kako je publika reagovala tada, jer su voleli ovu seriju, voleli su vas? Kako nije, pa to je ono što mlad glumac želi, a kasnije počinje da smeta. Mi smo stekli ogromnu popularnost u celu Jugoslaviji. I danas se ljudi sećaju toga. Ali onda kad su saznali da je umro Paja Bakšiš... Jesu ili bilo reakcija? Jeste, ono, zašto, ne znam šta, ali to nije bilo kao danas, jer danas bi to bilo možda pozdravljeno ili ne bi bilo pozdravljeno putem društvenih mreža. Da, sada tu se nezadovoljstvo. Tvica, darbom, vratite Paja. Ja mislim da je dobro, za tu seriju je bilo dobro što je Paja bio, što je nestao, jer je bio jako voljen. I to je samo pojačalo stvari, ali mogla je stvar da se razvije dalje. I onda je postala ta dinamika da ljudi su prosto znali da može i glavni lik da pogine i da nestane. Tako je, da nije kao u Hollywoodu. Tako je, da nije kao u Hollywoodu, nije uvek srećan kraj, nažalost. Da, da, da. Dobro, praznili ste ulice, štampane su bile majice. Da. Kako ste se nosili tako mladi sa svim tim? Kako ste se nosili tim? Našli smo i podatak da su kaskaderi bili plaćeni po padu. Ne, to su... Ne, ne, ne. Ne, nisu? Više nego glup. Ne, pa biste pobrkali nešto. Ne, ili su oni možda šalili tada, ono su možda rekli tada jer su imali veće plate i oni su počeli da kažu da su oni plaćeni tako po padu. Govorite o kaskaderima? Da. To da, naravno. To vas pitam. Pa kaskaderi uvek su plaćeni po kaskadi. Kad ste to saznali, jeste vi želeli da vi budete kaskader kada ste saznali da će Paja umreti? Nisam želeli, ne. Pa ne, tad smo upoznali Batu Kamenog, jeli, čuvenog Batu Kamenog koji nije više među nama i čitao u jednu plejadu kaskadera koja je ovde izrasla kod nas i stvarana amaterski, pa su postali profi tipovi kad su snimali Dugi brodovi gore u Avala filmu, jeli. Ja se toga nisam gledao, bio sam mali, ali znam. Tako da je, oni su tamo stvoreni. Voja Krstarica i ne znam koji, ne znam, čitava ta plejada prvih kaskadera, naši koji su kasnije išli svuda i po svetu. Da, pomenuli smo to zato što smo našli negde podatak da je Voja Brajović rekao da ste bili manje plaćeni od kaskadera u toj prvoj sezoni. Pa to ja ne znam kako Voja... Da su oni plaćeni po padu, a bilo je mnogo kao akcije. Možda je to, ne znam, Voja možda se razume u financije, ja ne, tako da ne znam. Ja to ne znam. Dobro, nam je bio zanimljiv taj podatak. Pa možda bude šala, naravno. Pa možda se i šalio, ali mi smo to uzeli kao činjenicu. Ili možda su se hvalili kaskaderi tada, tako da nakon što je otišao Paja. Moguće. Predlažem da odemo na kratku pauzu i vraćamo se brzo. Jedan dobar dan sa nama danas. Evo je specijalna emisija i sa nama imamo specijalnog gosta, naravno Predrag Miki Manojlović. Danas tema Otpisani. Tu su, Miki, ne brinite, tu su gledalci. Dok sam odgledao ovaj film, ovaj reklama, traje 5 minuta, 10, koliko, čitav film. Da, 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 imali smo Otpisani, ovo je povratak posle reklama. Ali ajmo na vedrije teme. Sećate se sigurno anegdota sa snimanja, sigurno sam da ih ima bezbroj, ima li neka koju onako baš pamtite? Pa recimo ima dve. Dve? Pa ima mnogo. Šale su se zbijele od jutra do sutra, stalno. Bio je... Scenac, jedan zvao se Milun. On je inače farmajstor. Farmajstor je mnogo važan na filmu zato što on mora da prati, on gura kameru i čoveka i on mora da prati, mora da razume i da ima osjećaj za ono što se događa u kadru. On mora da talentovan čovek mora bude. E, taj Milun je bio mnogo drag čovek, jedan iz naroda čovek i imao je taj talent. I Aca mu je stalno govorio, Milune, daj ovo, Milune, donesi ovo. Jednog dana dolazim ja na snimanje i sede Gaga i Voja, piše Brajović, Nikolić, i oni sede u onim foteljama, onim nekadašnjim za pecanje ili za odmor, za sunčanje. Znate oni kako su gledali na strafta? I gledaju me. I Aca me gleda, i svi me gledaju.
I kažu ovi, pa za tebe nema. Samo ovi. Dakle, kako nema za mene? Pa kaže, nema. I znam da su me zezali, to je bila velika šala, naravno, da su to zezali. Tako da, da su to smislili, naravno, ova spadala, Gaga i Voja i Jaca, kako da se šale sa mnom. I Gaga se seća toga, ako ćemo da poslušamo šta je. Pa, da. E, ali ima za Voju, dobro. Ajde, red da čujemo. Dakle, kad ste spominjali honorare, ja sam, to nisu bili veliki honorari, ali su bili, ipak, bilo nam je dobro, dobro došle te pare, nije da nisu. Voja je prvi kupio auto. Prvi bio je narandžaste boje, 101 italijanski, onaj neki Fiat i tako dalje. I onda je Voja rekao, moram da idem na servis posle ne znam koliko kilometara prvi. Sjećam se da smo bili gore na Zvezdi, Gaga, on i ja, i mi mu kažemo, slušaj Vojo, kad odeš tamo, ti obavezno da ti promene ovaj zimski vazduh u gumama, to mora da menje. Zimski vazduh. Stvarno. Da ti promene kad dođeš tamo. I kaže, dobro. Kaže, ne može da bude zimski vazduh, sad je toplo vreme. Mora. Uglavnom, on je bio i vratio se sa toga. Kako je bilo Vojo na ovome servisu? Čuto je uglavnom. Mogu da zamislim. Zimski vazduh. Kad je rekao ovima, promenite mi ovaj zimski vazduh u gumama, nećete mi promeniti. Ja. Eto, to su šale bile. A sigurni smo da ih je zaista bilo mnogo, ali da čujemo mi Gagu Nikolića šta je on rekao i čega se setio. I pošto smo u to vreme videli da je Miki Manojlović nekako najnaivniji i sklon je i poverljiv ovako po prirodi, i onda smo mi smislili da kao po ugledu na holivudske glumce kupimo, bile su one stolice, već su mogle da se kupe u samoposluzi, one koje se nosi na plažu i tako dalje. I mi smo kupili nas četvorica i dali Veljku Despotoviću, koji je bio scenograf, i da nam napiši pozadi imena Tihi, Voja Brajević, Prle, Draga Nikolić i tako dalje. I dogovorimo se sa Rajkom Klaperom. Ujutru kad dođem, snimalo se negde na ulicama Beograda, kad dođemo na snimanje, da ja kažem, Rajko, stolice, ali čekamo da se pojavi Miki. On je uvek malo kasnio i Miki se pojavi i mi sad stojimo, ja kažem, Rajko donese jednu stolicu, drugu, treću. Miki gleda ovako i kaže, Rajko kaže, izvini Miki, rekao drug direktor samo za glavni glumci. I tu Miki, naravno, krene da napusti snimanje. Aca Đorđević kaže, sam ti rekao, ajde sad ga ti vrati. Zevalo tu, da li je Gaga preterao? Da li ste stvarno napustili? Nema. Doda malo neki švek. Ostali ste ipak. Nisu morali da vas nagovaraju da ne napuštite. Ne. Je li se pojavila stolica, bar na otpisanima posle? Jeste, naravno. Ja predlažem da čujemo i na kakva sećanja vežu Voju Brajovića za taj period kada su nastajali otpisani. Kad je počelo emitovanje, imao sam 25 godina. A počeli smo da snimamo kad nisam napunio 24. To se radilo dugo i studiozno i odgovorno. Jedna velika produkcija. A moram da kažem, do skora nisam ni gledao to. Dakle, nisam to gledao iz prostog straha da neću biti zadovoljan tim što sam uradio, a ne mogu da popravim. I tek kada je moj drugi sin u nekim reprizama to počeo da gleda, ja sam ipak proverio i video sam da je to jedan veliki, veliki poduhvat i veliki rezultat. Govorimo o samoj seriji, o scenariju, o rediteljskim zahvatima i o celokupnom kvalitetu serije. Ja sa mnom nikad nisam bio zadovoljan i nisam smatrao da je to maksimum koji mogu da dam. Aleksandra Đorđević je već bio, ako je etablirani reditelj, ogromnog autoriteta i jednog izuzetnog dara kako da iz glumca izvuče ono što glumac i ne zna da ima. A on nikad neću zaboraviti, molim to da ispričam. Ja sam imao neku scenu
o kojoj treba da zavodim neku prelepu ženu. I tada je bila neka scena, evo, kao što se ovde sad kamere, pa je sada se razradi ta scena i sad ima krupno. Ja sam krupno u kojem njoj treba da zavodnički kažem ovaj, nešto je gledam, a ona recimo kaže tihi, ti si mene uvek nekako čudno gledao. A ja treba zavodnički da kažem, pa i sad te čudno gledam. Stop, ne valja. Ajde ponovo. Pa i sad te čudno gledam. Ne valja, stani. Ajde, Rado, digni se tamo. Neka Rada Teodorić, prelepa jedna balerina je bila. Digni se ti, sedne on. Tako da sam ja njemu govorio, pa i sad te čudno gledam. To je ostalo. To je ostalo u emisiji, taj kadar. Ta atmosfera je bila toliko draga, jedna razdragana, u stvari, atmosfera, gde smo, naravno, bili u situaciji da radimo sve što bi nam reditelj zadao, da se takmičimo ko će neku opasniju scenu da snimi bez kaskadera, bez dublera. Naravno, posle su nas uvek sekirali zezeli dubleri, odnosno kaskaderi, jer oni su bili plaćeni po pado, bile toliko padova, toliko tih smrti, tako da su nas uvek zezeli da su zaradili više para nego mi. Ja sam bio potpuno jedan težak baksuz, recimo opet je neke su ruševine, sad ne volim. Vođa snimanja kaže Perišić, molim vas, pazite, tu ima neki šaht koji smo pokrili, kako je rekao to, tako sam ja upao, sreća, nije mi noga zakačila u šahtu i uvek ima one gvozdene stepenice, nego sam propao skoro za to. Onda sam, recimo, opet smo ulazili neki veštački, iskopani, neku rupu, se krijemo na strojice, četvorice, ja zadnji uđem unutra i zatvorim taj kapak. Međutim, kako sam zatvorio kapak, tako moj pištolj opali unutra, u toj rupi. Naravno da je to manevarski metak, ali ta eksplozija, svi smo odluveli, nismo znali, znači, ovi su bili u panici, šta je sa nama, nikom ništa nije bilo, sem što smo... I takvih stvari ima koliko hoćete. Zvuci i mirisi najviše vrate ljude u nekakva sećanja. Tako da me ta muzika vrati u ta sećanja, ne samo ona najava, nego ta odjavna špica koja je još interesantnija. Kao mlad nisam mislio da se sada otvaraju neka Alibabina pećina puna zlata i ne znam čega. Nikad to nismo, niko ni od nas to nije mislio da će se toga nešto... Samo smo mislili kako da uradimo to, a da se ne obrukamo. Uradimo to čestito i da kod svojih najbližih proverimo da li je to bilo najbolje što smo mogli. Pa predivno, zaista. I svi ste velika, velika imena glumačka, naša srpska danas. Svaka čast zaista Aci Đorđeviću. Hvala, hvala. Ili on radio casting tada? Se sećate kako vas je izabrao? Aca? Ne znam, samo su me zvali. Ne samo su vas pozvali? Pa negde su vas gledali u pozorištu, pretpostavljam, tada ste bili aktivni već. Jesam, zato što sam ja u tom... Ja sam tada već imao ne znam koliko premijera, dosta viđenih u pozorištu. Tako da je on to pratio. On je bio i pozorišni reditelj, to je isto vrlo važno da se kaže. Aco Đorđević. Tako da je znao, on se pratio sve. Pa još jedno veliko bravo i za njega, naravno, i za sve vas. Jeste li vi imali ovako opasnih scena na snimanju? Bilo je padova. Kad smo radili, uopšte nije bilo jednostavno. Kad smo snimali, recimo, kad smo radili kanalizaciju, ono epizoda kanalizacije, znam da sam Ivana Šebalja nosio ne znam koliko dana na leđima, gore-dole. To je snimano i u kanalizaciji, manje ulaz-izlaz, ali je snimano u bazenu gore. Jer studio 1 Avala filma ima veliki bazen dole, gde je izgrađen Despotović i uopšte produkcija, izgradili su sve te kanale, pune vode. Mislim, to je bilo ozbiljna produkcija, uopšte nije bila šala.
je bila čista filtrirana voda, ali su dodali i sok. Ne znam kako je bila, bila je ono mutnjikava. Boja Brajević je rekao negdje, spomenuo da je to bila čista voda, samo što su dodali sok od jabuke, zelenu salatu da izgleda prljavo, ali da je on bio jedini, da li je ovo istina, da je on bio jedini koji je nosio ronilačku opremu ispod kostima, a da ste vi morali samo da nosite kostime kad ste ušli u vodu? Moguće, ako je tako to on lukavo smislio. Ne bi me začudio. A on je možda tako smislio, a kako ste vi to doživjeli? Pa nismo znali. A možda je i romantizovao malo te dane s njim. Ja nisam znao za to. Mislim, ja nisam imao gumeno delo. Znači, bile su dobre šale, bile sjajna atmosfera. Šale i na snimanju i posle. I na snimanju i posle. Kako ne? Kakav je bio catering? Spomenuli ste negdje da je catering? Ja, catering je bio. Znate, kad se to pojavio, taj catering ovdje uopšte na RTS-u prvi, to je bila jedna lepinje jedna i unutra ono parče parizera. Ono. Nije parizera, nego onaj mesni doručak. Da, da. To je bilo, kad je to stiglo, to je bilo super. Znači, dosta se promenilo, nije više kao što je nekada bila. Jeste bili zadovoljni? Je to bilo sasvim dovoljno? U početku nije bilo cateringa, a onda je došao catering. I onda se to poboljšavalo. Onda su bili bolji uslovi. Onda ste mogli da jedete kada izađete iz kanala. Da. Ma kad snimate, slabo i jedete. Mislim, neki od nas. To Kristina, ja ne znam, često. Dakle, sve što ste naučili tada o kameri u tim otpisanima, bilo je toliko dragoceno da se, evo, nastavilo na vašu dugogodišnju karijeru, pa i, evo, dobili ste ove godine zlatni pečat. Jesu. Svaka čast još jednom za vas, ali rekli ste da, eto, ste možda baš dobili tu nagradu zato što ste neke uloge i odbijali. Je li vam možda žao zbog neke uloge koju ste posle odbili? Ne. Ne, nikada? Ne. Nekada. Uglavnom, uvijek sam radio ono što sam želeo, ako sam bio u mogućnosti, ili sam radio ono što sam morao da radim, zato što su to bile kompromisne. A život vam je, život što bih rekao, nije, što i poljem preći, nije i orgovan. Tako da nekad vam treba i neka zarada, morate da živite od nečega, tako da su to te. Ali mnogo, mnogo više sam uradio ovo što sam u životu radio pred kamerom i u pozorištu iz želje, iz potrebe da kopam po sebi što dublje mogu i eto. I odlično vam ide. Neke nove generacije će sada, gledajući ovu restauriranu verziju otpisanih, rasti na vašoj seriji, na vašoj prvoj velikoj ulozi na TV ekranima. Imate li poruku za nove generacije? Imam. Da poštuju, uče i gledaju, ako je film u pitanju i uopšte televizija, kinematografija, da gledaju šta se sve radilo od 49. godine do danas. Oni ne moraju biti filmofili, ali da gledajući rast jugoslovenskog filma i televizije kroz desetine i desetine godina do danas, mogu puno toga da nauče o svemu. Ne samo o činjenicama, već o tome kako je kreativnost vremenom rasla do crnog talasa i kako je tu eksplodirala u fantastične cvetove, crne, mračne cvetove, pa onda period posle toga. Pa onda nova generacija koja je došla posle toga, praške škole, gde su otvorili nove cvetove, nove biljke, sasvim drugačije, a opet sasvim posebne. I da se došlo do danas, do hiperprodukcije televizijske, koja sobom teško može da nosi kvalitet, generalni kvalitet, zato što se radi tako kako se radi i zato što su odnosi produkcioni takvi kakvi jesu, a to je, na primjer, da RTS stalno ima podizvođače. Otpisani je snimio radio televizija Beograd. Razumete? To su velike razlike. Dakle, kad imate podizvođača, on uvijek gleda da ga, ako može, da ga zašafi brzo i da ode. Da ga omalteriše onako i ode majster. Ali retki su da podizvođači naprave nešto dobro i ima i toga, naravno. Evo, sad se vidu ovim dosta dosadnoj reklami koju ste prikazivali od 5 minuta. Imate tu kalkanske krugove i ne znam šta i tako. Ono što bih isto rekao, voleo da kažem, a sad je prilika, meni nije jasno, a imam pravo to da kažem,
Meni nije jasno da RTS, Radio Televizija Srbije, nije digitalizovala seriju koja je jedina naša serija koja je dobila najveću međunarodnu nagradu koja se zove Vuk Karadžić. Vuk Karadžić nije digitalizovan i to propađa negde ovde, ne znam gde to držite. Znači, treba da bude. Da li ćete mi biti gost kada bude digitalizovan? Ne, ne, to je jedan gaf. Sigurno da ćemo to uraditi, a vi nam onda obećajte da kada budemo ponovo gledali Vuka Karadžića, našu omiljenu seriju za tisu, da ćete nam doći, može? Pa, može, može. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vreme i što ste došli na ovaj veliki dan ipak za našu televiziju, jer smo digitalizovali ovu prvu, da kažemo, sezonu Otpisanih. Sigurno sam da ćete nam doći onda za Vuka Karadžića. Ponovo ovde. Hvala vam na pozivu i meni je drago što je danas taj dan. Ja nisam znao da je danas taj dan. I hvala vam i rado ću doći kad me budete zvali. Ako bude digital, ako ne bude, neću nikad doći. A ja ne mogu sad to da obećavam, ali sigurna sam da ću biti. Možda tako. Hvala vam još jednom. Hvala vam.